Danas sam tu samo kratko, jer želim da podelim neke lepe vesti sa vama i ukoliko vas to zanima, a obećavam, neću vas dugo zadržavati, ostanite sa mnom do kraja videa. Dolazak u Šabac doneo mi je neka nova i divna poznanstva i neke nove i divne saradnje, pa je tako jedna upravo saradnja sa Šabačkom bibliotekom i ja sam presrećna što imam tu čast i zadovoljstvo da sarađujem sa njima. Imaćete priliku da gledate moje videe i na njihovom YouTube kanalu, osim što ću ovde, nadam se i potrudit ću se da ostanem redovna četvrtkom i nedeljom. Isto tako ćete povremeno moći da ispratite moje videe koje ću snimati tamo i obaveštavat ću vas naravno i kroz ovaj kanal i kroz moj Instagram profil. Tako da ću vam u opisu ispod ovog videa ostaviti prvi video koji je upravo objavljen tamo i možete poslušati povodom Nacionalnog dana knjige moje predloge 5 domaćih autora, odnosno konkretno knjige 5 domaćih autora i svako ko je ispratio moje videe prethodne na ovom kanalu je apsolutno upoznat sa pričom i sa mojim utiscima o tim knjigama, ali eto, pozivam vas da vidite o kojim knjigama je reč i šta sam ja tu ispričala, da li sam nešto novo ili sam nešto ponovila, ali svakako da utvrdim onaj moj utisak koji sam prvobitno imala i nakon što sam pročitala te knjige i znam, jer ste mi pisali u više navrata da sam vas i zainteresovala za te knjige, tako da link do tog videa je u opisu ispod ovog. Tu možete da kliknete i da pogledate na njihovom YouTube kanalu šta sam je to sve lepo i zanimljivo, nadam se, pričala. Kako sam i 2017. godine započela celu ovu priču na kanalu, a to je da želim da širim ljubav prema čitanju, prema knjigama i da imam sa kim da pričam o tome. Od 2017. godine se mnogo stvari promenilo i mnogo ljudi divnih sam upoznala, tako da sam ja zahvalna okolnostima koje su se tada desile, mojim razmišljanjima, univerzumu, kome god treba da zahvalim što sam ja uopšte sela tada snimila onaj prvi video i uputila vas šta to možete očekivati na mom kanalu. Ja se tako nadam da će se cijela ta priča samo još više nastaviti, da će se još više širiti i opet da napomenem da mi je čast i zadovoljstvo što mogu da sarađujem sa takvom jednom ustanovom i što mogu zajedno sa njima da kreiram sadržaj za vas koji ćete moći da ispratite, kako sam već rekla, na njihovom YouTube kanalu. Nadam se da ćete s nestrpljenjem iščekivati videe kao što ste to činili ovde na ovom kanalu, tako i tamo, jer se iskreno nadam da će biti prilike, kao što sam već pomenula u onom videu kada sam snimila neki prvi utisak o biblioteci i mom obilasku tamo. Nadam se da će biti prilika da se snimi nešto u prostorijama tamo, da će moći da se koristi dvorište u te svrhe zato što je prelepo i jedva čekam proleće da potpuno dođe onako do izražaja. Tako da, iskreno se nadam da će ova cijela pandemija i cijela ova situacija malo da se stiša i malo da se postepeno zapravo vraćamo u normalan život, koliko god to čudno zvučalo i koliko god to bilo izvodljivo i sve tako kad se pomeša, svi znamo šta se sve dešavalo u poslednje vreme i da nije baš sve bilo psima potaman. Ali sam htjela da kažem da se nadam da će biti prilike da zajedno ispratimo i neka dešavanja tamo, da ja svojom kamerom zabeležim neki detalj tamo, što u vidu fotografije, što u vidu videa koji ću također da delim sa vama i eto, nadam se da će biti svašta nešto zanimljivo. Sve u svemu, kako sam ja na samom početku rekla da vas neću danas mnogo zadržavati, želim samo da se zahvalim što ste ovde i što ste ovde zapravo od te 2017. godine ili pak od nedavno, svejedno, drago mi je ukoliko sam uspela da vas navedem na bilo koji način, da se vratite čitanju, da započnete čitanje, da uzmete određenu knjigu, ako sam vas motivisala da se pokrenete po pitanju čitanja, po pitanju bilo kojih drugih stvari, meni je srce puno i kada mi to pošaljete u poruci, nekako mi je to potvrda da ovo što radim zaista ima smisla i neizmjerno sam vam zahvalna na tome. Uvijek kada hoću da snimim zapravo samo jedno kratko obaveštenje, moram da završim sa tim zahvalnicama, pohvalama i svim sličnim stvarima, ali nekako mi to ide jedno uz drugo i ne mogu da se otrgnem i da prosto osjećam potrebu sada to da kažem što sam već rekla i da vas ne bih više zadržavala, voljela bih da mi pišete u komentarima da li se radujete koliko se radujem i ja, lajkujte ovaj video ukoliko vam se svidao, možda nekim slučajem zato što je tako ispalo neko obaveštenje sa zahvalnicom vama, ali mislim ste navikli na to da kažem da se odjavljujem, pa se ne odjavim u tom trenutku. Elem, prijavite se na kanal ako ne želite da propustite neke naredne videe.
Nadam se da će biti svašta nešto zanimljivo i da ćete uživati u narednom periodu koliko i ja u kreiranju tog sadržaja. Pozdravljam vas do sledećeg videa. Ćao!